Nino. Dobro jutro. Dobro jutro. Šta se radi? Ništa, evo, pripremamo da vidimo kako je godina donela. Blok je ocijenjen, samo vraćanje prazne. Znači ona sljedeća je puna, ova dole i do Ivana i ima, viš onaj blok na onoj košti. Ona je ocijenjena. Uvati malo i maline ovdje, prirodne lepote naše kraje. Živjeli majstre, vidu srećni radovi. Živjeli. Ovo ti je dimilica za dimljenje čela kad se nosi med. Dimilica, one beže od dima da me ne pecaju. Skidaj to. Ovo je tako. Tresni tamo leti nož s druge strane, pa i odmah to tresneš, ajde. Ovaj to brada, ništa ubaci, malo ako ima neki da Izvijedat ćete, Nino, izmakli se, molim. Peci ćete, Nino. Evo ti je mašina za ceđenje meda. Evo sad ti je otvoren da je ozgo slikaš. Unutra ovdje slažu ramovi, upali se na struju i celj. Ovdje izlazi. Ovdje se čiste ramovi na koretu ti i ubacuje se vam. Evo, stigli smo.
Gledam, možda se vukeš tu ili da pomeramo još. Ma mogu, Malo. evo gledam da ovo A malo... to je ne. Da sednem ovako na ovu. Daj joj, Ne, krpu tu dobiš stolicu ima meda na njoj. Ili mi daj ušaku malo da sperem. Kako god. To je vosa. Oni neće to- ujedu ako ih ne diram. Ko? Neće tu jede nijedna bre, pa to pitom. misliš? A ja kad ti kao, one samo sade, trče, tu sam ja juče sjeo, one samo trče na prozor. Nino se obuko, on se plaši. Ne plaši se bio sada, ako ako i će... ja, čuti, Dragane. Prilazi o košnicama jutro. No. Kako to brzo tako skine? Pa vidiš ti se spojio. A nisam to. Govac sam Šalim ti se, daj nam furio. ovdje izvadi nekog. Hoću, rekao da vam ne smeta. Pa bar 2, 3. Ne važi. Nije još procurala, ovo tek reći. Jeli komšija, šta sad radimo, zbog čega ovaj roštilj Posle proslavljamo? napornog rada i dobrog prinosa meda, eto, da se počastimo. Ne, doćeš da odneseš dedi ćevap. Wow. Jel vruće? A? Ajde. Poješ ti miš? Jesi li? Ajde, možda možeš da držiš ti sama. Bravo. Oprosti mi Bože, što se mrsimo na u postu, rodilo je dobro, nek rodi dogodne ovako u redu. Mi sad vraćamo ono što smo im uzeli. Da one prečiste ove ramove i da konzerviramo ovo za iduću godinu. Mi samo vraćamo dio onoga što smo im uzeli. Ono što smo im uzeli to im ne vraćamo. Ovo je samo... Idemo dole. Pužu sad pecaju, ne lete, ali pužu uz noge i pecaju se. Znaš, i po rukama. Mora malo zaštite. Čujela? Možda, ne znam. A da, to ti je normalno. Nisam sigurno, ček samo. Ajde, polako zavuci.